Dobro, dok. 370 €. Dobro. Opa, dobro. Ja, neki mangup nešto, a? Možda imam neki problem, a? Šta? I gdje ste, braćo, kako je bila danas? Dobro došli u novi video. Danas smo tu na Bakiju. Danas na Bakiju. Koho ja, lig, evo te kakvu majicu ima, alo, skoro je dobra kao ova. Skoro je dobra kao ova. Danas smo tu na Bakanju Festu. Ispitat ćemo sve balkanske youtubere šta nose i da vidimo... Kupite majice u prodaji. Ho, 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 majice, svaka čast, svaka čast. A, vidjet ćemo šta nose i koliko koštaju njihovi outfiti, koji brendovi su u pitanju. Nemojte zaboraviti, bacite subscribe i da lajkujete ovaj video, da dođe do nekih 45.000 lajkova. Kupite ove majice! I krećemo. Dobar dan, danas smo tu sa... Rajketom. Danas radimo koliko košta tvoj outfit sa youtuberima, youtuber edition. Znači došli smo... Da li imaš skuplji outfit od mene, pičko mala? Došli smo do tebe, vidim da ono imaš sličan kačket. Krenut ćemo od patika i idemo sve na gore, može? I... Ništa, patike su 200. Koje? I kažeš koje su? Koji je ovo model? Si doručkovao, priči glasnije malo. Nisam doručko, aj ispred. Moje dečko edituje posle, brate. Ništa, patike su 200, uzeti u footlockeru TN Tiger OG, tako da... Nice, nice, znači nema kod nas? Nema. Treša koko. 100, to je 12 samo bila, brate. Dobro, 100 evra, znači, isto u evrima. Da, isto gore 100. Majo, vidi, majo, brat, nije brat, brat. Majca 20, majca 20. Dobro, majca fuš naj, znači. Čuka je bila 17 soma. Opa, je li ovo G-Shock? Jest. Isti ko Bakin? Bako po, kaži. Ovo je moje jač, novije izdanje, Baki. Meni izgleda bolje ovaj, brat. Šta izgleda bolje za... Filiće, ono, u naselu jebote. I jak? 30 evra. Pull & Bear klasikica. Kačke 10, a parfum što sam stavio? Može, koliko je? Versace Eros 120. Ooo, docavo! To je parfum od 100 evra, jebote. Docavo, buras. Dobar je, mali. Tera jedno, ovo je skuplje od njegovog parfema, brat. Češ da daš Instagram, te zaprati? Čode 19. Da, zna, jeja. Zna, brat. Dobar dan, danas smo tu sa... Baketom. Okej, okay, znači Bakije, radimo koliko košta tvoj outfit, samo da ne dođe Baka, sad čekaj. Ajde. Ajde, krećemo od patika, idemo na gore, cene su u evrima, znači govori koliko košta tvoj outfit. Može. Nike Air, neki, ne znam, ne znam. Nike Air. Jest. Dobro. 160, pantole, Berška, 30 eura. Dobro. Obična majica, koton. Isto Berška, ne, koton. Koton je 10 eura. Dobro. Sat. Sponsorica. Ojo, eto su oni što se prodaju. 130, 130 eura. 130, dobro, dobro. Jakna, ne znam, 15 eura. Do ja, hvala ti, hvala ti, to je to, brat moj. Hvala puno, na YouTube-u pogledajte kanal Bakije, idemo dalje. Dobar dan, danas smo tu sa... Sa Mecom. Meca, znači radimo koliko košta tvoj outfit YouTubers Edition. Krenut ćemo od patika. Patike su 10 eura. Snima njega, snima njega. 10 eura. Gdje si našao za 10 eura, pati? Ne pijaci. Dobro, koji brend? Ozbiljno. Koji brend? Brend je... Po... Nema brenda. Nije Meca Vrana. Neće ja svašta da nosi nek plate, sine. Plate, brend, ja li da. A što nosiš ovo onda? Da, nisam vidio. Ovo su trebali plate, ali da vide, ovo se reklamira onako, ali nije ni ova skupa, ovo hoće njima, ovo je... Koliko je majica? Ovo je kopija, da njima pokažem da i ja mogu reklamirati. Pametno, pametno. A te ide original. Okej. Ovo je možda... Jakna izgleda ozbiljno, jakna original. E, jakna je već nešto malo zajeban, možda 40 eura, 50. O, dobar, dobro. Farmerke? Farmerke su možda... Jel isto u eurima govorimo? U eurima, da. 15 eura. Dobro si prošao, dobro si prošao. Snađem se ja. Ovo je 60. Dobro. I šta još ima? Novčanik? E, novčanik, gdje mi je novčanik? Saš viš novčanika. Uma, vrijedi više nego što para ima u njem. Dobro, to je to. Hvala ti puno, brat moj. Na YouTube-u Meca, tako da subscribe-ujte. Vidimo se. Ej, čao. Ja sam 1.200.000 subova, da. Maltik! Danas radimo koliko košta tvoj styling. Znamo da si ti popularni baka prase. Tutimo ovdje. Nešto. Možda imam neki problem, a? Neki problem, a? Rekuje, brate. Muđe reku, jednog je tamo. Odi vamo, čamu. Tamo je muđe, idi. Više sam čao neki problem. Krenut ćemo od patika pa na gore i onda ćemo da vidimo sve ukupno. Okej, znači patike. Koje su to? Nike catchevi, znači catchevi. Ovo prvo i seci, da je dajmo reklamo. Znači, catchevi, kupio sam ih u Beč i bili su... Beč?
i bili su 150 evra. Trenerka Armanko. Dobro, Armani. Oh, nice, nice. Giorgio Armani. Buržujski. To je bilo iznosilo 280 evra. Dobro, dovoljno seri. Čekaj, donji deo samo. Da. Dobro, dobro, ajmo dalje, čekaj da vidimo. Prsluk. To je, aj, prsluk. Prsluk, Armani, exchange, 200 evra. Opa, dobar, dobar. Armani... Armani, gornji deo? Dux, gornji, 370 evra. Dobro, opa, dobro, dobro. Čuka, G-Shock, 200. Dobro. Kačket, čekaj, kačket. Koliko je? 15 evra? 15 evra? I majica... Ne procenjam. Pa ovo je jedna... Oj, jo, koliko jaka majica, alo! Ne možemo staviti price tags, forget about the price, inače ne možemo stavimo na majicu, inače ovo previše vredno, razumiješ? Da, ne možemo. Dobro, hvala ti puno, to je to. Vidimo se sad. Nisi meni bilo komo, ti si moj vrat. To bi bilo to od bake, idemo dalje. Dobar dan, danas smo tu sa... Goldenitom. Krenemo od patika i idemo na gore. Okay. Ovo su neke basic Adidas patike. Ne znaš koji je model? Ne znam, iskreno. Puma čarapice, o? Da, puma čarape. To je, nemam pojma, bura, zajedno možda 40 evra recimo. Sa sve čarapama? Da, bura. Patike 30 evra? Da, ne, čekaj. Pa, gledaj, 30 evra je 3000 dinara. Ne, nije 3000. Bura. Malo više, 3,5. 3600. Opa, izvini. Pa, svejedno, nema šanse da si patike platio 3600. Ja uopšte, što se tiče outfita, meni kad se nešto svidi, ne trošim cena pare. Cena je nebitna. Znači, cena mi je nebitna. Jednostavno, ne volim da sam gas i da na nebitne stvari, s obzirom da ja još rastim, imam tek 15, na nebitne stvari da trošim puno novca. Bako, jesi čuo? Ništa. Dobro, baka, on je ipak ono, veći youtuber, razumiješ, i njemu je to okej, zato što on ima 20 i kusur. Tipa kad bi... 3 days later. A meni raste noga i dalje, i onda ne trošim ni našta puno para, što se tiče odeće. Dobro, ajde da se vratimo mi na pare. Znači, koliko košta je, aj farmerke, idemo dalje. Tipa 40 evra otprve. 40 evra, dobro, dobro, ozbiljno. Oko 30 i... 30 evra, dobro, kamera? Kamera je 450. Opa, a stativ? Stativ je 40 evra. 40 evra, dobro, je to iPhone. 8 plus. 8 plus, znači oko 800. Ali ovo ne pripada outfitu, buraz. Nema veze, sve gledamo, sve. Okej, to je to onda. Da bi ti nabili cenu, razumeš, reći ću Goldenito nosi na sebi 1000 evra, buraz. Pa ti vidi kako ćeš da se izvučeš. Dobar dan, danas smo tu sa... Tešićem. Patike, da li si čuo za brand Loto? Da, jesam. Sportski strani brand. Patike klasiča 40 evra, ništa više. Obična pantalona H&M, 30 evra. Dux, non ordering stuff. Isto 30 evra. Ja, dobro. Gle, ovo, bura. Nije. Nije brat vrana. Nije iskreno sviđa mi se. I jakna, iskreno, ne znam gde sam uzeo, nemam pojma, bukvalno, tako da ne bih ništa mogao da kažem. Znači upitnik. Upitnik. Staviti, dobro, telefon? Telefon je tu. E, okej. Okay, novčanik? Sam, e, nemam. Za telefon sam dao malo više novca, iPhone 8 Plus. Šmekerski. Treba mi. Okej, okay, to je to, hvala brat moj. Subscribe-ite na YouTube-u kanal Tešić. Idemo dalje. Dobar dan, danas smo tu sa... Cone. Gdje si vrat moj? Znači, dole imamo fila patike, one su bile oko 60 evra, tako nešto. Okay. Imam i skuplje, ali ove mi idu za outfit, tako da sam te uzim. Morao si da me čuješ. Kao? Onda ovdje imamo super dry pantalone, one su bile oko 80-90 evra, ne znam, dobio sam ih od sponzora, ali nećemo da kažemo od koga. Dobro, sve na tičelicu. Ta fora, bela majica, Kyoto, 35 evra, tako nešto. Dobro, ovaj G-Shock. 150 eura. Pogledaj njegov, fuš čuka. Evo. To je to, ja mislim, brate. To je to, hvala ti, brat. Dobar dan, danas smo tu sa... Janom. Znači, krećemo od patika pa na gore, u evrima cene. Tene su 200 eura. Dobar. Naj... 720, Air Max. Par merke su 20. Koja marka, ne? H&M. Torbica Super Dry je nekih 60 eura. Ovo, ova duksirca je nekih 60 eura isto. Ova majica, šajim se. To je 10 eura. Ovo je nekih 100. Nike Air. Nike jakna. Da. Hvala ti, brat moj. Dobar dan, danas smo tu sa... Hello, Ana. Radimo, koliko košta tvoje... Čekaj. Kaže da je sve fuša na tebi, jel se slažeš? Ne. Baka prase isprozio. Pa
dobro, okay, mislim, okay. Nijem ništa protiv push stvari, ali trenutno na meni nije push. Okej, okay, znači nadimo koliko košta tvoj outfit YouTuber edition, može? Dobro. Krećemo od patika i idemo na gore. Kupila sam ih u Francuskoj kad sam bila sad skoro, ja mislim u da su bile... Cene? Da, 125 evra čini, sve ja me držu za reč. Ovo, nemam pojma, mame kupila, ali... Devojte ljude misli da sam materijalista, o, dobro, ovo je 50 evra. Šta, ne znam. Glupo, brate, glupo mi. Zato što je 50 evra majica? Ne. Dobre majica, loko dres fazom. Da. Ovo haljina? Da. Ekstra je, dobro, idemo dalje. Jako stvarno nemam pojma. I to bi bilo to za ovaj video, braće, nemojte zaboraviti da bacite like, da subscribe-ujete i da uplivate u to jato delfina. Nadam se da vam se svidio ovaj klip, uskoro će biti još ovakvih klipova. Nemojte zaboraviti da majice uskoro izlaze u prodaju, gdje im idu neko. Mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada po. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I